balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se. Poštovani gledalci, dobar dan. Danas u emisiji Balkanskom ulicom jedan divan gost. Poštuje ga cela nacija. Svaki dečak pored TV ekrana volao bi da ima njegovu karijeru. Ima ženu u čijoj se mudrosti, šarmu i lepoti, dive i žene i muškarci. Ima četvoro dece, ima funkcije, imaš i funkciju, tako? Ima nešto što nemaš, Dejane? Pa sad imam i jedno 2 cm više posle ove vaše najave. Imaš? Koliko je to sve zajedno onda? Sad je 2,9. Ja sam pre emisije 2,7, sad sam 2,9. Viđamo, zahvaljujući nekim zajedničkim prijateljstvima i ti se ne ljutiš što ja uvek više volim da provodim vreme, pevam i pričam sa Jelenom nego s tobom. Sad nećeš naljutiti. Sad sam razumio, s obzirom da Jelena i pored svog tog šarma koji ima divno peva i zna dosta pesama, tako da je to potpuno razumljivo. A s druge strane, opet, ja, iako mi je otac bio zaista vrhunski umetnik, nisam nasledio taj talent na njega, što mi je jako žao. I ne znam da pevam, ali zato... Ali pevušiš. Da, znam dosta pesama, ali u sebi. Mi negde pred kraj, ono kad hoćemo da rasteramo goste, onda ja uzmem mikrofon. Tomaševići, koreni su gde? Pa moji roditelji i otac i majka su iz Gornjeg Milanovca, iz Takova. I na to sam jako ponosan i verovatno jedan lepi deo svog života sam proveo upravo tamo, kod jednih i kod drugih. I zaista imam najlepše moguće sećanje na svoje detinjstvo. A negde korenom Tomašević je iz Crne Gore, jedno selo iznad Herceg Novo. Kažu da su odatle svi Tomaševići krenuli i sad nas ima zaista svuda. I u Crnoj Gori, i u Srbiji, i na Kosovu, i naravno u celom svetu. Pretpostavljam da je junak detinjstva deda? Pa možda više ujak. Ujak? Da. On je nekako bio čovek koji je, naravno, pored mojih roditelja obeležio moje detinjstvo. On mi je dao da vozim prvi put traktor, auto. Sa njim sam se onako osjećao kao veliki čovjek i zauvek će ostati onako u najlepšem sećanju. A ko je bio najveći autoritet, ono da si se malo i bojao i čija je bila poslednja? Pa otac. Otac. Da, otac. Iako je on, pogotovo sad, nekako vrlo brižan, nežan, pravi je deka, tad naravno, s obzirom da mi je bio otac i da sam jako poštovao to koliko je žrtve on dao i koliko energije ulagao u neko naše detinjstvo i u to vreme našeg nekog odrastanja radio 2 posla da bi mi imali srećnije i lepše detinjstvo i na tome sam ozavio. I kako šarkaš neko, ja sam bar to tako doživljavala, nisam te znala naravno privatno i veći deo nacije kao jednog pristojnog mladića, pristojnog, odmerenog. Jesi uvek bio takav? Jesi nekad pravio neke gluposti? Nisam. Mogu da setim neke 95. dočeka na terasi Skupštine grada i pesme koje sam pevao tada. Ponosan pre svega što sam iz ove zemlje, po meni najlepše na svetu. I da pozdravite Dejana Tomaševića! Ja bih samo rekao, večeras je naše veče, večeras se tužbom peče, nek se peče i okreće, koga jebe vrijelimo sreće. Večeras je naše veče, večeras se tužbom peče, nek se peče i okreće, koga jebe vrijelimo sreće. Nekada sam sebi dozvoljavao i na terenu da pokažem neku emociju više nego što je možda bilo primereno, ali to je nekako išlo i sa mojim godinama. Kasnije, kako sam sazrevao, kako sam se formirao, naravno da su te reakcije bile umerenije i dosta
nekako išle i sa mojim godinama i sa nekim mojim statusom i negde sam uvek imao u glavi da sam ja pre svega i muž i roditelj i treba da dajem primjer svoje deci, a i da verovatno veliki broj ljudi me gleda i da treba da znam kako da sam ja posebno ponosan, to je da zaista sa svim tim košarkašima, ako nisu bili u mojoj ekipi, sam ostao u dobrim odnosima, klubovima gde sam igrao, na to sam posebno ponosan. I da, danas imaju moje slike po zidovima i rado me dočekaju kad god odem. Čekaj, gde su sve slike? U kojim gradovima, odnosno u kojim klubovima? Pa, prvi moj klub je Crvena zvezda. Iako je bilo jako teško taj trenutak kad sam prešao u Partizan i znam da nije bilo lako, ali nekako... A što, otišao si na bolje? Pa, ja mislim da jesam. I ja to kažem da je to bio najpametniji potez moje karijere, jer je Partizan tada zaista bio mnogo, mnogo organizovaniji nego Crvena zvezda i to je na neki način bio i prelomni trenutak u mojej karijeri. I jako sam srećen zbog te činjenice, ali sam ponosan na to što sam bio deo Crvene zvezde. Pre svega ja sam bio veliki navijač Crvene zvezde i moji roditelji i šira i bliža rodbina svi nekako navijaju. S moje strane su svi partizanovci, ja to toliko. Ja sećam se tog trenutka kada sam odlučio da pređem u Partizan. Nisam imao toliki strah od navijača i javnosti koliko od oca. Šta ti rekao? Znam da sam krio nekih dva meseca taj svoj prelazak. Znači, te dve ekipe, posle toga Podgorica, Budućnost, dve sezone, četiri u Španiji, jedna godina u Vitori, tri u Valenciji, tri godine u Panatenikosu i posljednja godina u Paku. Tebe vole ljudi, baš vole. Prijatelji, neko te cene, poštuju, imaju poverenje u tebe. Pa, često pričam o tome sa svojom suprugom. Mislim da mi dosta ulažemo u prijateljstvo, dosta ulažemo u kumstva. Tu neku, zaista to mogu da kažem, dozu te emocije dosta je unela moja supruga, normalno. Nisam ja bio toliko dobar i plemenit pre nego što sam nju upoznao, ali zaista smo posebno ponosni na ta sva kumstva, kao što sam rekao, i prijateljstva koje smo stekli tokom igranja u tim gradovima. Naravno, pre svega u Beogradu. Sećaš se onoga kad si ugledao Jelenu prvi put? U kako da ne? U čemu je bila, gde je bila? I šta si prvo primetio? Pa rekao... Ugledao sam je u jednoj diskoteci tada u Tašu. Dobro. Nisam baš lako došao do nje i tu noć. I kasnije sam imao sreće ili ona zajedničku prijateljicu koju smo imali, koja mi je dala njen broj telefona i to je to. Ali ja sam od... I odvažno nazvao. Da, da. Dobar dan, ovde Dejan Tomašević. Od prvog trenutka kad sam ugledao, to i ona zna. Sam pomislio da će to biti moja supruga i znao sam da će to tako da se završi. Znao si? Da, da. Da. Znao sam. Genijalno. Da, lepo je bilo. Mislim, mi smo zaista vrlo brzo posle našeg upoznavanja smo se verili i posle toga i venčali. Evo, nedavno smo proslavili 20-godišnjicu braka. 20 godina. Da, da. To je meni zadivljenje. Dve decenije. Hvala. Joj, hoćemo za Jelenu onda neku pesmu? Pa, ima više pesama, ali mislim da je ova najlepša. Sofija Perić je tu. Mještava svetlost mokrih trotoara, a mene proganja jedna čudna žena. Jedna Jelena te više nema, a mene proganja jedna čudna žena. Jedna Jelena koje više nema. O, gde si Jelena, da mi srce smiriš, da u ovoj noći
mogu da stane. Bravo, Sofija. Divno peva. Pa divno. Mislim da nema ništa lepše nego harmonika i anđelski glas. Nedavno sam baš bili pre dva dana sa nekim društvom i pozvao sam tada svog prijatelja Bobana Kopunovića i njegovu suprugu Snežu, koji su došli i mi smo seli u tri i otišli kući u 11 uveče. Lepo, pa to je jedan fin period. Posljedica toga je ambrozija, može se to vidi sad na mojim očima. Sedao sam dosta na polju, ali ne želim. Hvala. A si nekad slomio čašu u kafani? O, jesam, mnogo. Jer to više ne radim, da. Ali jesam nekad. Pa ko nije? U Grčkoj, u Atini, kad smo igrali, to je kad sam ja igrao, mi živili u Atini, tad je buzuki vrlo popularan i mi smo došli čak do jednog perioda kad smo dva ili tri puta nedeljno izlazili na buzuki. To je stvarno nestvarno. I tada, umjesto lomljenja ovih tanjira, oni su izumeli bolji metod. To je bacanje onog cveća, tanjire sa cvećem. Vertis, koji je kasnije postao moj veliki prijatelj, a vrlo je poznat i popularan u Grčkoj, on je pevao Lane moje, koja je u tom trenutku bila vrlo poznata pesma. I kad god bi mi došli, on je naravno pevao na srpskom i tad je moja supruga ga zatrpavala, ali bukvalno do pola. I sećam se jednom kad sam video Željka, negde sam ga sreo, rekao, dođeš mi 10.000 evra, nema. Tu smo se ispričali, ali je lepo kad u nekoj drugoj zemlji čuješ svoju pesmu, okružen si sa tebi nekim lepim ljudima i možeš da se provodiš. Mislim da je siromašan onaj koji nije nikada razbio čašu ili kada nije osetio taj kafanski duh ili nema prijatelja među muzičarima. I doći kao zoru s prijateljima, nekim koga voliš. Ma koliko puta, ja sećam. Mislim, nije to baš možda za pohvalu. Znam da sam vrlo često znao direktno na trening da dođem. Tako, mislim da i to treba. A reci mi kad kažeš sve treba. Život sportista je život vojnika. Tako, po nekim pravilima, disciplini i tako dalje. Ovo je emisija o koferima i odlascima. Kako si podnosio ta odvajanja od kuće, pakovanja, karantine, promene gradova? Pa verovatno jedan od bitnijih razloga što sam prekinuo da igram, a mogao sam još, je upravo taj. Nisam mogao više da podnesem. Pre svega tu moju posljednju sezonu u Paoku, bio sam odvojen, živio sam sam u Solunu, a Jelena je ostala sa decom u Atini. I nije to baš bilo dobro. Iako sam ja barem dva ili tri dana nedeljno provodio u Atini, ali nije to to. Nisam mogao više da pakujem torbu, iako u stvari to Jelena radi, ali to mi je bilo too much. Sam na neki način pomogao ovom narodu da za trenutak zaboravi sve ove probleme i da za trenutak izađe iz već četvorogodišnjeg egzila. Dene, želimo ti uspeh, naravno, u budućnosti. Kakav si ti kao roditelj? Strog? Pa jesam. Jesi? Zahtevan u nekim stvarima. Jelena je tu neko ko balansira između njih, ali mislim da i nema tu mnogo pravila. Neke stvari mora da se znaju, mora se zna ko je ko u porodici, mora se zna ko je otac, ko je majka, šta su obaveze deče. Pre svega to je da budu dobri u školi, da uče, da su pažljivi, da su vredni i da se dobro odnose pre svega prema starijima. Bravo. A reci mi, kao generacija naših očeva, oni su bili topli i nežni, ali su bili malo kruti da verbalizuju tu ljubav, da ti kažu nešto lepo. Onako malo su bili stegnuti. Tvoja generacija očeva malo drugačija. Ili isto si malo? Pa isto, mada sam ja osjećao tu ljubav njihovu kroz dela, više nego kroz reč. Možda su oni bili teži na rečima, ali... Da. Ali se u svakom njihovom postupku videla ljubav prema nama. Mislim da je sad malo drugačije upravo to. Ima više reče, manje dela. Tačno. Više nekako izgovaramo to volim te, a to delima ne pokazujemo baš. Mislim da je ova prva bolja. Najbolje je ako, recimo, kao moja Jelena ima jednog i drugog. Da.
Tu je Nevena Mladenović. Rođen si na Đurđevdan, koje beše godine? 73. 73. To znači da imaš 45 godina. 45. Opa, ti si mlad. Ti si baš neopisivo mlad. Te godine kad je rođen Dejan Tomašević, šta se sve dešavalo? To su bile godine prosperiteti, inače 70. 73. je onako obeležena sa nizom nekih institucija koje su se otvarale. Jedna od njih je i Hala Pionir, 25. maj, Narodna biblioteka. Čekaj, Hala Pionir, Sportski centar 25. maj, više ništa nije slučajno? Nije, da. Tu sam počeo da igram, nisam znao. Za Halu Pionir sam znao, 73. ali... Za ovu drugu dvoranu nisam znao. Bravo. Onda je počela da se gradi pruga Beograd-Bar. Eto, i to je simbolično, posle Beograd-Podgorica, tom istom prugom. Jesi vozio nekad vozom ili samo avion otišao? Jesam, pa ne samo da se vozi, nego sam stajao. Sećam se jednom cijel put do Podgorice. To ne znam da bih sad mogao. Ja mislim da ne bih ja. Za tebe ne znam. Mislim da je bilo više od 10 sati da tad je putovao. Pa i sad, verovatno. Sad ja mislim i duše. Gadafi je došao u zvaničnu posjetu u Jugoslaviji. U Jugoslaviji je održano prvo svetsko prvenstvo u rukometu za žene. Ej, izvini, pored košarke, koji sport još voliš? Volim sve sporta. A da igraš, da se baviš ti? Pa igrao sam futbol, recimo. Zanimljivo, ja sam jedini sportista koji igrao futbol i u Zvezdi i u Partizanu, pošto sam počeo da treniram futbol u Partizanu. Dobra. Ali sam onda kao veliki zvezdaš prešao u Crvenu zvezdu, pa sam trenirao futbol u Zvezdi, a posle toga košarku obrnuto i Zvezdu u Partizanu. Ja, fenomenalno. Održano je finale futbolskog kupa šampiona Evrope na Zvezdinom stadionu u Beogradu pred oko 90.000 gledalaca Ajax Juventus. To. Osnovano je udruženje TV reditelja SFRJ i ustanovljena je nagrada za TV režiju. Prvi dobitnik je bio Branko Pleša za TV dramu Prokletinja. Veliki Branko Pleša. Evrovizija se održala u Luksemburgu. Izvini, ja bih voljela mlađi gledaoci. Kada čujete Nevena da vam spominje neke imena, a vi ne znate ko su ti ljudi, tipa čujete Branko Pleša, ne budite lenji, ajte na Google, pročitajte, valja to znati. Da. Evrovizija se održala u Luksemburgu. Zdravko Čović je predstavljao Jugoslaviju sa pesmom Kemala Monteno Gori vatra. Gori vatra. Divna pesma. Tragičan plasmen, ali Čola je Čola. Tako je. I u grupa je izdala... Čekaj, moram da pitam Dejana, koja je najlepša Čolina pesma? Uf, pa ima ih. Aj, pomozi mi. Ajde, da smo sad u kafani, šta bi naručio? Ti si mi u krvi, Glavo luda, pevam danju, pevam noću. Ja pevam danju, pevam noću. Pevam to. Ajmo dalje. U grupa je izdala debitanski album, prvi LP srpskog roka i održan je prvi koncert grupe Kiss. Kiss. Tako je. A Jugosloveni su tada gledali Pozorište u kući i deči program je emitovao seriju Neven. Toga se srećaš. Kako bi bilo lepo da se vratite. Neven, video sam, ima neko čak ideju da ponovo snime. To je bilo sjajno. Mislim da trebamo više da se potrebimo da deca imaju to, a malo manje ovih reality zvezda. Mislim da bi ono što smo pričali njihovo detinjstvo bilo lepše. Veselije. Mnogo ti hvala, Nevena. Hvala. Znam da si rekao Sofiji da bi volao da ti otpeva u ovoj emisiji pesmu Pukni zoro. To je jedna od najlepših pesama koja je napravljena poslednjih 10-20 godina. I šta su ti asocijacije? Upravo ti odlasci ili šta? Pa negde se nađem u toj pesmi, iako nisam baš na bojnom polju, ali sam vodio nekakve bitke, a opet sam imao nekog ko me čeka kući i ko se raduje mom povratku. Thank you.
Ja kad čujem ovu pesmu, bez blama plačem na javnom mestu. Jesi ti nekad zaplakao uz pesmu? O kako ne. Jes. Jes. Pa mislim da su neki, pre svega moji, najlepši trenuci obeleženi na kraju u kafani, proslavom nekom, a i bilo i tužnih trenutaka. I jesam zaplakao, jesam. Jesi. Danas vrlo često, vašoj generaciji nije bilo toga, po novinama možemo da pročitamo za sve sportove vezane, fudbal i košarku, neću da igram za reprezentaciju, hoću ovo leto da provedem sa svojom porodicom i ja to kao žena ljudske apsolutno razumem, a sa stanovišta profesije, da li ti to razumeš ili si uvek onako si vrhunski košarkaš, igraš za reprezentaciju, a... Pa ja možda obrnuto. Ja sa ljudske, s profesionalne strane mogu da razumim, s ljudske ne. Mislim da ne postoji ništa svetije nego igranje za reprezentaciju i reprezentacija obaveza. Znači, kao što su neke ljudi morali da idu muškarci u vojsku, tako pitanje igranja za reprezentaciju ne treba da se postavlja i dovodi u pitanje. Nadam se da će se to promeniti i da nećemo više biti u ovoj situaciji da nam neko otkaže. Nekako njima najteži trenutak bio u životu kad odeš to u penziju. I da najteži u smislu da početak nekog stvarnog života, tipa idem u ploštu da platim račune, idem do prodavnice da kupim hleb, da je to za vas uvek šokantno. Ali tebi je bilo? Pa meni još uvek šokantno. Još uvek? Sad ćemo, izmislili su ovo elektronsko plaćanje, tako da sad je olakšano. Naravno, živiš, pogotovo vrhunski profesionalci, žive u jednom staklenom zvonu gdje im je sve omogućeno, oni ne trebaju ništa ni o čemu da vode računa i jednostavno su skoncentrisani na to da što bolje treniraju i svaku utakmicu dobiju. I posle ove karijere se suočavaš sa realnošću. Moja je dobra stvar da u tom trenutku, pored naravno podrške svoje supruge i dece, sam bio dovoljno svestan da to nije kraj života. Upisao sam fakultet, to je završio četvrtu godinu fakulteta, to mi je falilo kasnije posle i master studije, jer sam shvatio da je... I master si završio? Pa nisam završio, upravo mi je ostalo još jedan ispit i diplomski rad. Kad sam upisivao četvrtu godinu fakulteta, onda na onoj prijavi tamo kad su me pitali one osnovne podatke, ime, prezime, bračno stanje, oženjen, četvoro dece, po zanimanju, ja kažem, penzioner, pošto sam u tom trenutku samo primao ovu nacionalnu penziju i oni kažu, mi ovako nešto nikad nismo. E onda posle toga sam FEF-u upisao zajedno sa svojim najstarim sinom. I ponovo sve to i onda smo bili nas dvojica kolege. Jao, genijalno. On je to završio, ja se nadam da će uskoro. Čekaj, on je završio, ti nisi dobro. Da, da. Neću da pitam kome je bolji prosek. Moj, pa njemu, naravno. Njemu, dobro. Prvi naš ispit. Dobro. Mi sad, pošto je on sve to popunjavao, jedna od ovih stvari na koje ja nisam navikao, te sve prijave kad smo trebali za taj prvi ispit, i onda na kraju, kad smo izašli na polaganje tog prvog ispita, naravno treba da upišeš ime i prezime i broj indeksa. I ja sad ne znam koji je broj indeksa, jer je Kića sve vreme to sve popunjavao i pokušam da ga dozovem. On je dva mjeseca, dva reda ispred mene. Tada se prose okre kao kolega, molim vas, ipak smo misleći da ja hoću da saznam neki odgovor. A meni je samo trebao broj. I Kića već izlazi, ja vidim da sam u problemu, ostaću bez upisanog i Kića, koji je broj koji je broj indeksa moj, 13.056, zapamtio sam ga i verovatno će ga znati do kraja života. Jao, genijalno. Reci mi, čekaj, Kića je završio fakultet, ovi drugi, kako su? Jeste, jeste. Ovi drugi gde su sada sa školom, koji razredi su? Manja nam je sad druga godina na fakultetu. Već. Da, Mija četvrti razred srednje škole i Matija sedmi osnovne. Tako da imamo sve, imamo... Sve imate. Zaposlenog srednja škola, fakultet i osnovna škola. Bravo. Jelena uči tako da je u svim predmetima sa njima, što dobro, ona bi trebala da dobije diplomu. Znači Jelena uči da se. To je dobra stvar, zaista smo mi shvatili negdje da je škola, edukacija neophodna u nekom našem daljem razvoju.
Ona je završila također doktorirala i doktor je prirodnih nauka, ima svoj detox centar, zaista je jako dobra. Vrlo je uspešna u tome. Da, rekao sam ti pre emisije da sam Reci sad gledalcima. Slušajte kako razmišlja jedan srećan muž. Kako si rekao? Da, žena se zaposlila, ali ja sam izgubio ženu. Izgubio. Meni nekad treba samo ona Jelena. Samo za mene, je li tako? Da. Znaš, na kraju emisije Balkanskom ulicu gledao si neko i da uvek dva ista pitanja. U stvari, tri ista pitanja. Prvo je, jel postoji nešto što ti nedostaje u životu? Nešto što još želiš baš jako, to bi voleo da imaš. Ma ne, ja sam srećan čovjek. Mislim da imam divnu porodicu. Bavim se poslom, bavio se poslom koji sam volio, bavim se poslom koji volim. I na tome sam jako, jako zahvalan. To je to. A trenutak najveće sreće u životu, od svih koje si imao, postoji neki onako? Imao. Rođenje prvog deteta, posle toga drugog i trećeg, naravno. E si isto slavio i rođenje i prvog i drugog i trećeg? Pa drugačije je bilo. Prvo sam, kad se Manja rodila, bio sam u Sloveniji, pa sam putao 24 sata da dođem i poljubio Jelenu, otišao na splav da proslavim sa prijateljima. Mi ja već smo bili sami u Vitori, nekako u krugu prijatelja sami, a treće Matija, bio sam sa suprugom unutra u operacijnoj sali, pa i sa Matijom. Ne, nisam. To je verovatno ono što sam i rekao, najveća emocija i ta sreća kad vidiš da si ti zaista postao otac tako jednog nemoćnog bića i da si ti zaslužan što je ono tu i sad i na neki način i velika obaveza da to malo detencije pretvoriš u čoveka. Jeste. Neizmjerna sreća, zaista. Da, što bi rekao Lero Dragović, koji nažalost više nije s nama, Novi život se rađa, to je isto pesma jedna s kojoj ja plačem upo razmišljajući o tim trenucima kad se rađa Novi život. Novi život. I za kraj moram da te pitam, najveća tuga, trenutak? Pa, bilo i možda evo sad na prvu loptu kad je moja baka umrla. Baka? Da, da, ona je nekako bila osoba sa kojom je čista emocija. Koja nije ništa tražila, ali je davala sve. I onda kad je ona otišla, onda mi je bilo jako teško. Dobar den, ćemo za kraj pesmu. Uvek. Koju si još naručio? Pa, s obzirom da je moj rođendan 6. maja Đurđevdan. Jao, jeste, Đurđevdan. Po meni je jedna od najlepših pesama, ne kažem najlepša. Jeste. I vrlo zanimljivo, to je pesma Navijača Zvezde, ali onog trenutka kad sam ja prešao u Partizan, ona se na svim proslavama kad smo osvajali titulu pevala. To sam ja bio. Imao tu privilegiju da i svi navijači Partizana mi peva. Ja volim tu pesmu zbog pesme, jer je velika pesma, najviše zbog stiha Drumovi odoše, ja osta. To mi se sviđa. Ili tebi to najdraži stih iz te pesme? Ili ima neki drugi? Pa, sama ta emocija, to kad sam kasnije saznao zašto i na koji način je pesma nastala, onda se stvarno mi svi zapitamo kakvi su to ljudi bili kojih više nema i kakav čovjek moraš da budeš koliko produhovljen da napišeš ovakve stihove. I neizmjerno sam srećan što sam upravo ja rođen na Đurđevdan.
Sofija, mnogo ti hvala. Kako se zove harmonikaš? Milan. Prvi put danas u emisiji. Hvala ti što si došla. Dene. Hvala puno. Vidimo se negde u kafani. Da, da. Ajde, radujem se. Poštovani gledalci, vidimo se naredne nedelje oko 12 časova i 20 minuta. Do tada prijetan dan. Proleće na moje rame sleće Đurđevan zeleni Đurđevan zeleni svima osim meni drumovi odoše a ja ostam nema zvezde danice nema zvezde danice moje saputnice eno zore eno zore Bogu da se pomolim eno zore Thank you.